Pozdrav ljudi, evo nas malo u snegu, vidite kako je pao sneg, a sve je procvetalo, znači, evo, opa, propala sam kroz sneg, znači vidite koji je haos, bljuzgav, znači katastrofa, evo olistalo, kruška mi je olistala, kajsija, šta će biti sa kajsijama, ne znam. Evo, srela sam sad kad sam išla do prodavnice, morala sam da idem po ovom kijametu, jevi ga, ne može da se, ne ide po hranu, mora da se uzme hrana. Išla sam po ovom kijametu do prodavnice, evo vidite kako sam izrovala, pa sam posle išla po vodu, znači dušu sam ispustila. Srela komšinicu jednu, kaže i mi smo sve posadili. Ne znaju ni oni ljudi kako će sad sve biti. Svi su posadili bašte ovdje kod mene u ulici, koji imaju, znači tri bašte su posađene i moja četvrta. I vidite sneg, ono, znači neverovatno. Sigurno jedno 20 cm snega ima. Znači, a tu dole su bljuzge, ispred potoci, niz ulicu. Ne znam da vam pokažem, da vidite. Znači, kako je haos, evo ga potok ovdje. Od ozgo kako ide, opa, da otvorim kapiju. Znači, vidite, bljuzga, bljuzga i potoci. Bljuzga i potoci, potoci, vidite vode, šta je, a ja nemam vodu. I onda idem tako i gledam, a ovdje malo da vidite ovaj krajolik, vidite kako je lepo. Sve lepo kad je pod snegom, čarobno. Neverovatno, a? Ali šta da se radi, tako je to. Ajde da zatvorimo kapiju. Ovdje imamo ovaj lukić mali. Trešnja je procvetala, znači, preko noći. Tuga božija, znači, ako mi ne rodi trešnja, ja ću da se spalim i da se ubijem. Znači, ne znam šta ću da radim. Jer ja volim trešnje. A šta da se radi, tako je, kako je. Evo, kamera mi se zamutila malo, nadam se da me vidite. Ali sneg pada i pada, znači on je celu noć padao i napadao je ovako. I šta da se radi. Ali prelepo je. Samo što nije onaj sneg, opa, od koga može da se napravi Sneško Belić, nego je bljuzgav. Baš je bljuzga. Znači, gdje god se prođe, propadaju ti noge i ne možeš ništa, normalno funkcionišeš. Znači, haos. A ovdje gledam sve otiske od čapa. Mačak je bio tu, ali je negdje otišao. Nego ja da vidim gdje je on otišao. Tamo gore. Vidite, šape, otiske od čapa, to je od mačka. Tuda je išao. Ja ne znam gdje je on. Mačak! Mačak, mačak! Doći će. Nego ne voli da kvasi šape, znam ja njega. Dobar je, bitno da je jeo, vidjela sam da je jeo. Leo sad ručka. Ovo, vidite koja bljuzga je ovdje. Debeli, jel jedeš? To što je Leo mokar, ne brinite se ništa. To je, on nije teo da uđe u kućicu. On je takav pas, neće da uđe u kućicu kad treba, tako da je mokar, šta da se radi, jel tako? Nemoj sad samo da me prljaš. Dobro, ovo mi je stara jakna, obukla sam ovu prljavu, pošto ona što sam dobila je tanka, nije baš za zimu, nego je za proleće, ali šta da se radi? Ali ovo je lepa je jakna, ali ovo je strašno, znači... Sve je procvetalo, sneg pada i pada i pada. Žao mi je tamo kod komšija, oni imaju nektarine prelepe. Sneg pada i pada, a cveće je procvetalo, sve. Sve se probudila, se priroda i ljubičice, komšinici, lale, sve živo, a sneg pada i pada. Ja jutros kad sam se probudila, pogledam kroz prozor, šlog me trefio. Znači, šlog me trefio. Kako ću ja sada da idem do dole, jer ovdje nema u ovoj prodavnici hrane za mačke, njima stiže sredom.
kako ću ja sada dole da idem. Međutim, ja sam se naoružala, obukla staru jaknu, ovaj stari prsluk, znači zabundala se, stavila kapu na glavu, čizme, noge su mi inače mokre skroz, sad ću da stavim čizme na peć da se suši, da sutra znači ne mogu nigde da mrdam, mokra mi je obuća, nemam šta da obujem, tako da ove čizme stavljam, imam cipele duboke, ali te cipele duboke nisu za ovaj sneg. Mada ja sam ljude videla danas kad sam išla do prodavnice, znači idu ljudi u patikama po ovom snegu, pa rekao da su normalni, bobok u čizmu, bre obuci kad ideš po snegu, znači to je havarija. Ali dobro, šta da se radi. Tako da sam otišla i krenula sam i spustila sam se lepo polako dole nizbrdo skroz do centra. Išla sam i glavnom ulicom, šta da se radi, kola nema. Moralo je, ne može, nigde ne čiste sneg. Znači, čisti se samo glavna ulica, a ove sporedne ulice se ne čisti sneg nikad. I onda ne možeš da prođeš. Evo, srela sam komšiju, nije mogao kolima, nije mogao da izvuče auto, kako se zove, da ode na posao jutros. Tako da, eto, šta da se radi, takve su neprilike. I spustila sam se do dole i uzela hranu za mačke. Znači sad za 3 dana sam mirna, eno ga Leo nešto iskopava. Šta radi on blesan? Leo, šta radiš? Nešto iskopava, jel vidite? Nešto on tu kopa. Ne znam kako vidite. Leo, šta radiš to? Ne iskopava više, smirio se. I onda sam se vratila i stala sam na stanicu, kako se zove, i čekam da vidim da li će autobus da ide. Rekao, ajde da proverim, imam kredita malo, da proverim stanicu, da li stiže, kaže, za 5 stanica. Rekao, odlično. I stigne mi bus i doveze me do gore i onda sam i vukla kolica, pošto kolica se zaglave u snegu, ne možeš da makneš, ono. Znači, vukla sam kolica i dovukla sam ih dovde, uspela sam da dođem dovde. I kako se zove, i brzo čim sam ušla rastovarim šta imam i uzmem opet kolica i 3 flaše vode i tu sam do prvog komšije otišla i sipala vodu. 3 flaše, pošto nemam više vode uopšte, znači ne mogu sada da idem po ovom snegu, znači da punim sve 20 balona, nego ću morati ovako po 3 flaše da imam za jedan dan, šta da radim. I tako je kako je, šta da se radi. Ali neverovatno je kako, eto, april ili li, sve nas je zezno april, ove godine je bio pravi april ili li, znači to je ono zašto april, u aprilu se zbijaju šale, ja mislim da je to zato što je to mjesec koji najviše zezza svake godine, jel hoće sneg, neće sneg, hoće sneg, neće sneg. Prošle godine, ja se sjećam, ja sam 13. marta bila tamo da skupljam granje na onoj njivi što sam radila, pa me nisu platili kako treba, kako se zove, od 13. marta prošle godine, znači uopšte nije padao sneg, a ove godine, evo, znači, pogledajte ovo, zavejano sve, sve je belo, znači, pogledajte, sve je zavejano, neverovatno, i to je sve preko noći napadalo, juče nije bilo ništa. Eto, ljudi, rekao da izađem da snimim ovu prolećnu idilu snežnu. Vidite kako sve to lepo izgleda. Znači, ali ovo je za voće haos. Tako da, ljudi, ništa, vidimo se večeras u lajvu. Da znate, otvorila sam i TikTok. Zapratite me na TikToku, znači ima malo dalje od grada. Valentina Popović 26, ja mislim da se tako zove nalog isto. Ako ne možete da me nađete, znači zapratite me na TikToku, bit će live-ova na TikToku kad skupim 1000 subscribera, znači bit će live-ova na TikToku, a kako se zove, ide onaj naš standardni live od 10 do 12 uveče. Ljubim vas pa se vidimo u live-u. Pozdrav, vum!